Viktor je praktično birao sport za sportom i posle 4 ili 5 sportova koji su svi bili igrom slučaja povezani sa vodom, znači ja imam običaj da kažem da je menjao agregat na stanje vode, našao je praktično svoj sport u veslanju. Mladi i talentovani učenik Savremene gimnazije Viktor Šušić je, zahvaljujući veslanju, predanom radu i treninzima, u isto vreme odlično zaplivao i obrazovnim vodama. Uspešno je aplicirao i ostvario stipendiju za upis u 4. godinu prestižne srednje škole u Americi, Kent School. Pa, kad sam prvi put dobio mail, krenule su suze radosnice, jer nisam verovao, jer prvo sam primljen bio, pa onda stipendija, ali stipendija dosta mala bila. Ja prosto nisam imao dovoljno sredstava da isplatimo tu stipendiju. I onda je tu krenula borba od strane američkog trenera, škole Savremene gimnazije, te američke škole, mojih roditelja i trenera u Srbiji. I na kraju smo uspeli da izborimo veću stipendiju koju ja mogu da isplatim do kraja. Za učenje kažu da je kao veslanje uzvodno. Čim zastanemo, vraćamo se unazad. Zato je Viktor odlučio da se uz intenzivno treniranje podjednako posveti i pripremi za nastavak školovanja u Americi, a u tome mu nesebično pomažu nastavnici Savremene gimnazije. Pa, tokom čitavog procesa najveća podrška je bila sama škola Savremena gimnazija, bili su mi roditelji i bio je takođe trener, a i prijatelji i bliži. I dosta su mi profesori takođe pomagali tokom tog celog procesa, tako da sam dosta sebe usavršio u čitave 3 godine koje sam ovde. O tome koliko izbor škole i atmosfera u kojoj se jedan srednjoškolac nađe mogu presudno uticati na njegov razvoj ličnosti, a samim tim i uspeh, uverio nas je Viktorov tata. Viktor je već u prvoj godini zbog okruženja u kome se našao praktično se potpuno transformisao i napredovao, sazreo, ja bih tako rekao. U isto vreme je polako počelo interesovanje za ovaj sport koji mu je sada već omogućio potpuno drugačiju budućnost i ono što je impresivno bilo jeste da svi neki dogovori koje sam ja imao na samom startu sa ljudima s kojima sam razgovarao prilikom upisa u Savremenoj gimnaziji su ispoštovani i više od toga. Viktor sigurno vesla ka uspehu, a njegov sledeći cilj je upis na čuveni Yale univerzitet. Mi mu želimo mnogo uspeha u daljem školovanju, kao i svim budućim savremenim gimnazijalcima koji požele da krenu njegovim stopama. Preporučio bih zbog nekoliko stvari. Osnovna stvar jeste angažovanost dece. Način na koji su deca angažovana, posvećenost profesora, blizina profesora i uprave škole sa učenicima i roditeljima i ono što je najvažnije, usmerenje koje deca dobijaju za nastavak školovanja. Moje samo glavni moto je da nikad ne odustajete jer nikad ne znate šta može se desiti na kraju.